borbe sam se vratio, jači od kordona. Cela kraj, Limu Baj, novi grob betona. Na čelu bataljona, do trona sto patrona. Borčo, brate, Srbija, dinamita tona. Ajmo čaše gore za sebe kri iz kraja. Alkohol je noćas moja prečica do raja. Al poli malo po podu, za ortaki u grobu. Aj pomoli se Bogu, za sve nas krije na dopu. I dode brzo lozu za nervozu i cirozu. Da se prisjetimo onih što su molili po nosu. Da nazdravimo svima što su rokali u kosku. Ortaci na Mardelju, vama čuvam zadnju pljosku. Amurija nek dođe.